Bekića, evo da vidimo kako izgleda zembilj ovde. Ovo je interesantna stvar, kasnije ćemo ići kod naše divne gospođe koje tamo radi da vidimo, zembilj se zove ili zembiljica, neko kaže to i ceger, ova lepa torba proizvedena. Inače, kad smo kod berbe, u toku je berba takozvane četvrte epohe grožđa, bere se prokupac i to je veoma važno. U kuhinji stvari stoje sjajno, stanje redovno, sarma se krčka, kiflice se mese, naša negica radi kao mašina. Gledajte kako to pravi. Svaka čast. Kasnije se negice uključujemo ovde, vidite, to je to. Znači, može da bude žena i doterana i domaćica lepa, a sada Beki Bekić, nešto za negicu. Ajmo!